Predstava Zato što te se plašim, odigrana u produkciji agencije Zdrav život, namenjena je mladim ljudima koji pokušavaju da pronađu svoje mesto u društvu sa poremećenim sistemom vrednosti. Pozorišnom predstavom je sugerisana zdrava komunikacija kao izlazi iz brojnih problema sa kojima se mladi susreću. Predstavu je režirao glumac Ivan Jevtović, autor teksta namenski pisanog za kampanju je dramaturg Dunja Petrović. Tema je nasilje među mladima, ne samo kao fizičko nasilje, nasilje i kroz modu, muziku, medije, tehnologiju i tako dalje. Sve je to nešto čemu su mladi veoma izloženi i naša želja je da mladima pomognemo, da se nasilja što je moguće više liše, izbegnu ga u životu i tako dalje. Nakon predstave učenici su imali priliku da razgovaraju sa profesorom doktorom Ratkom Božovićem, sociologom kulture, kao i da ponude svoje rešenja konfliktnih situacija. Profesor Ratko Božović istakao da je edukacija u borbi protiv nasilja od velikog značaja. Na neki način pratiti šta se dešava sa decom, kako oni dižu i kakav je njihov vrednostni sistem, s kim se druže, gde jesu. Treba otračuna šta oni čine u tom vremenu koje nije predviđeno za učenje i za kućne komunikacije. Na neki način to je nešto o čemu se mora voditi računa. Moraju se uplašiti strašno destrukciju u društvu, naročito droge, naročito te vršnjačke grupacije, jer tu se konačno konstituiše jedan vrednostni sistem kod ovog nasilničkog društva, jer ti slabašni, ti nesigurni, oni slede onog koji simulira isto iz nesigurnosti, ali moć i nadmoć. Predstava je odigrana u 3 termina u Čačanskom domu kulture. Jedna od osnovnih poruka predstave i tribina jeste da na nasilje nikada ne treba odgovoriti nasiljem. Predstavu o kulturi nenasilja i toleranciji među mladima, prihvatanjem različitosti i negovanjem nenasilnih načina komunikacije podržalo je i Ministarstvo omladine i sporta.